Pomoz Bog i dobar dan, dragi gledalci narode Srbije, svi Srbi, magde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Ovo je emisija i intervju produkcije medijskih kuće Srbije Ninfo i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a ja imam čas da mi je opet u goste došao istoričar i analitičar gospodin Dragomir Anđelković. Pomoz Bog, gospodin Anđelković. Bog vam pomogao i vama i vašim gledalcima. Povod za ovu emisiju je bio dolazak ukrajinskog ministra spoljnih poslova u Beogradu Kolebe, ali s njim je i došla supruga Vladimira Zalenskog, prva dama Ukrajine. I zanimljivo je da je ta poseta toliko bila prisna da je sama supruga Aleksandra Vučića bila domaćin. Olenki prošetali su se ne samo Beogradom ne samo Kalamegdanom, nego čitavim Beogradom, ali ajde, nije meni tu s, to najzanimljivije, nego je zanimljivije mi to da se to dašava u trenutku kad su dve značajne stvari se desile. Prvo, kad je u pitanju Srbija i Rusija, a to je da imamo ovu rezoluciju o Srbrenici, gde da nam je potrebna ruska pomoć, bez nje nećemo sigurno moći da odbranimo tu rezoluciju, da u tom trenutku se prema tako nazovemo, visoka delegacija Ukrajine, a sa druge strane imamo ove promene u Rusiji, gde su se desile sa da su neki saradnici kao Serg Sergej Šojgo, koji su bili sa Putinom dugo vremena zajedno u ovom trenutku promenjeni, pa kako, jel možemo ove sve događaje da su, povežemo ili su to događaje sami za sebe odvojeni i, da, i neće imati ucicaj na srpsko-ruske odnose. E, Dene, i vi znate da sve je to povezano, samo ste retorički postavili pitanje. Nesumljivo su sve to elementi jednog mozaika a jedne coline. Ja bih krenuo od toga da, znate, koji je u Srbiji najuplašeniji od ruske pobede. Čovek koji se najviše plaše da Rusi završe sve što je sada u toku, a pre ili kasnije završiti, to je Vučić. Vučić je dobio zadatak od svojih mentora kada završi izdaju Kosova. Priveo je kraju izdaju Kosova, zapravo on je izdao. Izvršio ubistvo Kosova, sad gleda samo da sakrije tragove. E, on ima sledeći zadatak. Sledeći zadatak je uvlačenje Srbije u NATO. Amerikanci se neće smjeriti dok Srbiju ne uvuku u NATO, jer oni Žele ovu zonu da potpuno uh, pokriju, a trajno mogu da pokriju samo na taj način. Prvo, Bosna i Hercegovina. Znači, sledeći Vučićev zadatak je pritisak na Republiku Srpsku da odglavi euroatlantske integracije Bosne i Hercegovine, a onda dolazi na red Srbija. E sad, uh, šta može sve to da poremeti? Pa, ruski uspeh. Ruski uspeh, sve ruši što Vučić hoće da uradi, zato što 90% Ru Vučićevih birača su izrazito pruski. Vučić njih laže e, da on kupuje vreme od zapada e, kako bi Rusija pobedila, pa će onda on drugačije se ponaša i po pitanju Kosova i po drugim pitanjima, a zapravo on kupuje vreme od Rusije da bi se okrenuo zapadu i nada se da će Rusija što duže da ostane vezana za sukobe u Ukrajini, e, kako bi on imao vremena da odradi sve što, što mu treba, da njegovi birači ne shvate da ih vara. E sad, za je problem onog momenta što Rusi, kad završe, Rusi će se ozbiljno onda okrenuti nama. Rusi će se angažati, angažovati ovde u raznim sverama. U medijski promenit će ljude koji sada vode njihove medije koji su zapravo ih stavili u funkciju Vučića, jer su Rusi svesni da sada Vučić može raznim mehanizmima da mnoge od tih medija eliminiše i onda puštaju da oni, da oni na neki način tavore, ali u pravom momentu će ih aktivirati. Ruske nevladine organizacije će se po, po, pojaviti psihološki, menja se sve onog momenta kada građani Srbije vide da Rusija završava stvar, a Rusija ide ka tome. E, I konačno, Rusi nisu zapo zaboravili Vučiću šta on radi. Rusi jako dobro znaju da srpske granate rakete za višecene sisteme stižu u Ukrajini i da a, to oružje koje Vučić na neki način šalje u Ukrajinu ubija ruske vojnike. Rusi su jako svesni dobro toga da je Vučić svaki put kad je mogao da glasa glaso protiv Rusije u nacijama i ne samo kada to može da se objasni principijalnim stavom da Srbija štiti teritorijalni integritet i da je principijalno uz integritet svake države, već je i tamo gde je pitanj, u pitanju puna, puka laž bila, jer imali smo a, Buču, Kopiju Račka. Svi znamo da je čista laž i Vučić osuđuje Rusiju za navodni zločin u Buči bez jednog dokaza, a to isto što se desilo u Račku i Vučić je znao da je to isto. Tako da u e, Rusiji mu to nisu zaboravili, samo čekaju trenutak da popričaju o zdravlju. A zamislite sad da se pojavi neko od ruskih funkcionera visokih i da kaže Vučić je čovek koji radi protiv srpskih interesa. Tri puta to da kaže. Vučićevi glasati su se okreću od Vučića jer Vučić Vučićevi fanovi vrlo često više vole Putina nego Vučića, više vole e, e, rusku pobedu nego bilo šta što im Vučić priča. Tako da, u ovim okolnostima Vučić sada intenzivira svoj kurs izdaje. Znači, on je odradio stvar oko Kosova, ali se plaši da će Rusija završiti relativno brzo, brže nego što, što je mislio celu stvar oko Ukrajine i pre nego što se to desi, gleda kako da se pozicionira na drugoj strani. Zato sada dolazi e, gospođa Zelenski u Beograd. To je verovatno priprema za posetu i predsjednika Ukrajine u narednom periodu. E, vučić sprema teren za to. To je već onda tačka na i od distanciranju ili na j, a ide, pošto koristimo i vijaće licu na distanciranju od Rusije. E, drugo, treba još jednu stvar važnu imati u vidu. Vučić brani Kosovo tako što ga daje. On se pravi da brani Kosovo, zapravo sve radi da Kosovo uđe u Savet Evrope, to je i prihvatio ohridskim modelom implementacije, odnosno francusko nemačkim planom. Isto tako oko Srebrenice, on se kao bori protiv Srebrenice, a zapravo i tekako mislim da navija za to da bude usvojena u generalnoj skupštini rezolucija, nepovoljna po nas, jer onda će to biti izgovor za dalje kretanje ka zapadu. Reći će, eto, tužiće nas razni, imaćemo probleme, moram da se okrećem ka zapadu da bi vas spasao. Znači, e, i sad iritira Ruse namerno, ali mislim da Rusija neće nasesi na tu, na tu priču. Rusija će stati za Srbije maksimalno oko Srebrenice, kao što će i Kina stati, a ne treba zaboraviti ruski uticaj koji je veliki e, u nizu zemalja Afrike i Azije, kineski takođe, ne treba zaboraviti Latinsku Ameriku, a u generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija odluke se donose dvotrećinski. Tako da, realno, postoji šansa da odluka ne bude za nas povoljna. A sad Vučić pomaže našim neprijateljima kao što je pomagao Albancima da uđu u savete Evrope, očeljnički gura ruse od nas. I konačno, element koji ste pomenuli, koji sveta zaokružuje Šojgu. S mene u Rusiji. E, da ne ulazim sada dublje u sve to, Vučića pogađaju jer on je s Šojgom imao lični odnos. Šojgu je njegov zaštetnik bio. Ranije to Rogozin bio, e, Babakov je potpuno propao, a sada je Vučić imao i tekako bliske odnose sa Šojgom. E, da su bile i neke postane kombinacije ali nisu, teško je to reći, ali Šojgu je uvek nalazio lepu reč za Vučića, a sada sa slabljenjem pozicije Šojgua Vučić je izgubio i To uporište. Znači Rogozin više nije ono što je bio. Znači Babakov je potpuno u drugom planu. Sada je i Šojgu skliznuo. Kosačov koji mu je na neki način bio spreman da pomogne preko da Popovića. Ako da Popovića uključi u nešto, onda Kosačov nešto kaže za Vučića i Kosačov više nema tu poziciju kakvu je nekad imao. Otuda Vučić sve bliže je Ćorso kako kad se radi odnosima sa Rusima. Ličom, ličnim odnosima. Evo sad dok mi govorimo, toko su, ja mislim još traje sastanak, traje, počeo je pre neki sat vremena. A, Što u vladi, što sa predsednikom Srbije, šef diplomatije u Ukrajini, kao glavna tema razgovara su ekonomski odnosi, osim političke situacije. Pa šta to može Srbija da ponudi Ukrajini i Ukrajina Srbiji pa da bismo mi razgovarali o ekonomskim odnosima? Pa ne može Ukrajina Srbije ništa, niti Srbije Ukrajini direktno, ali tu su amerikanci koji e, obećavaju Vučiću i njegove ekipi da će učestvovati u obnovi Ukrajine kad se završi rat. A to je ogroman biznis za njih, znate. E, zamislite, svaka građevinska firma iz Srbije koja bi tamo nešto radila, koliki procenat bi morala da da nekome iz Vučićeve ekipe da je bude omogućeno da bude angažovana. Onda e, Vučićeve, odnosno bliske njemu razne kompanije za koje znamo ovde da svašta grade, u jednom momentu bi tamo radile. Tako da amerikanci Vučiću i to obećavaju od plike «Kijev na vodi». M, mogućnost da se i tu profitira u paketu sa njegovim raznim prijateljima kada potpuno čerupaju Srbiju, a već su na, na pragu toga. Znate, i oni ne veruju Expo. Expo je e, šarena laža. E, ekspo Expo, pitanje je da li oni mogu da izvedu onako kao što običavaju, se, čak i sa zaduživanjem. Čak i da bi, kad bi to uradili, nama je Expo tereto vratu, ali treba posle vraćati te dugove. Ali i oni se pitaju da li mogu da dobiju te dugove, da li mogu da izvuku novac, jer Kinezije nisu pokazali spremnost da im lako daju novac koji im je potreban za ekspo. Zapadnjaci i te kako gledaju sa zazorom na nešto što pitanje da će im biti vraćeno. Tako da jedno je obećati Vučiću podršku, a drugo mu dati tolike pare. Tako da, znate, on je isplanirao da uzme milijarde sa svojom ekipom na tom projektu, a ako taj projekat nije realan kao što su mislili, evo im onda novog američkog običanja Ukrajine. E, Vuči samo meri stvari prema svom interesu. Znači, baš njega briga za Srbiju, baš njega briga za Srbe u Republici Srpskoj, za njegovo bugojno, za, za Šumadiju, za Kosovo, svega je to, svemu je to isključio moneta za podkucurivanje i polako gleda pre nego što ode s vlasti e, da, da maksimalno profitira. A drugo, znate, amerikanci mu običavaju neku međunarodnu funkciju kada on napusti predsjednički položaj 27. godine. E, on e, i to mora dodatno da plati, da bi on sutra dobio e, neku funkciju. Priča se u krugu Iva Bliski Vučić i on na čelu nekog fonda u Dubaju ili nešto slično. Znate, nema toga bez američke podrške. Jer koliko god u Dubaji Imao svoju poziciju autonomnu kada radi sa Rusijom, kada se bori za svoje interese u međunarodnoj i finanskoj sferi, tamo gde su pare. Tu i dalje anglosaksoncima je ogroman upliv i da bi Vučić mogao da dođe na čelu nekog fonda, čak i tu je potrebno zeleno svetlo američko. Ovo tu da on sada ulaže sve napore da im se maksimalno A Ovo što sad radi, znate, ovakav dolazak prve dame Ukrajine... Eh, publicitet koji se pridaje svemu tome. To je u istinu ponižavanje našeg partnera Rusije koja nam je ključna u odbrani nacionalnih interesa i po pitanju Republike Srpske, i po pitanju Kosova, i po pitanju sada rezolucije s kojom se suočavamo o Srebrnici. Zamislite sada da tokom naših ratova 90-ih nekog terorističkog vođu, na primer, Tačija, koji je tad bio mladi teroristički vođa ili, ili Haradinaja, e, prime u Moskvi. Pa mi smo bili ljuti na Jelcina, na spravom smo bili ljuti zato što je neki albanac eh, gradio nešto po, po, po eh, Moskvi i radio za predsjedničku administraciju eh, i mi smo prebacivali jelcinu s pravom to. Ali zamislite da ovaj nivo, da, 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 da predsjednikova žena sa ministrom spolnih poslova dođe u Srbiju u vreme sukoba sa Rusijom, da su primljeni na najvišem nivou i da mi izražavamo solidarnost

To je u istinu ponižavanje Rusije um, i, i gaženje naše budućnosti. Jer, Dene, da je i vi ja kao istoričari znamo da geopolitika ipak se pospada za duže rokove. Sve što se dešavao nama nemilo u prošlosti ne može da se ispravi, ali može jednim delom se anulira i da se spreči da se dalje stvari kreću u tom smeru. A to može da se desi samo tako što bi taj mehanizam koji su anglosaksonci razili, mehanizam kontrole naših prostora koji su stvorili posle pada Berlinskog zida, bio demontiran a možda bude demontiran samo ruskom pobedom u Ukrajini. Znači, Rusija i Kina, stvarajući nove, nove okvire međunarodnih odnosa, otvaraju vrata za nas da mi spasemo ono što nam još nije oteto i po nešto što nam je oteto i da povratimo. I sad Vučić e, svojim potezima e, sve to pokušava da onemogući i da na kraju balade gurne na nas u NATO brod koji počinje već u veliko atone. A sve to da bi se naplatio lično ili znate, možda i to više nije bitno. Naplatio se on verovatno ovako ovako ili onako, već da bi sve to, uključujući svoj, svoj poziciju ličnu, sačuvao kada ode s vlasti. E sad, a da li je moguće da u ovim razgovorima bude i pitanje srpskog oružja, ono što ste vi napomenuli? Pite vam zato što je Ukrajina sad u krizi, Rusija, evo, i opet ima uspehe na Harkovskom ratištu, jako dobro napreduju poslednjih par dana. Pa znate, pitanje oružja svakako je stalno na dnevnom redu, ali zakulisno. Neće se o tome pričati javno. Vučić ni u jednom momentu neće učestvovati u pregovorima. On su više lukav. On pušta druge da to odrađuje i o oružju se nikada neće pričati na takvim sastancima. To njegovi ljudi odrađuju sa posrednicima koji kasnije to šalje Ukrajini. O oružje se šalje ko zna gde, pa onda dalje se šalja neku novu destinaciju i završi u Ukrajini. A videli smo ruske vojnike koji pokazuju granate 122 Za večsedne raketne bacače, mine, e, za, za e, minobacače. e, i mnogo drugo, mnogo drugo opreme, druge opreme proizvedene u Srbiji. Znate, jasno je da Vučić isporučuje oružje, ali treba još jednu stvar imati u vidu. Ukrajinske potrebe su tolike da ipak je to kap u moru. To više ima simboličku dimenziju. To je, to je sramno. Neće Rusi zbog toga što e, Vučić isporučuje posredno oružje Ukrajincima biti ozbiljno pogođeni. To za njih nije veliki problem, ali je sramno. To je kao da, znate, vaš ili brat, moja sestra, neko s kim ste bliski, u nekom ključnom trenutku stane na stranu nekoga skinste u, u sukobu, vi od toga nećete imati štetu, ali vas to više boli nego da je na stranu to, te osobe stao neko mnogo jači, mnogo više sposobno da nese štete, ali i vama dalje. E sad, rekli smo da su nastupile promene u Rusiji. A, osim Vučića, dobre kontakte sa ruskim rukovodstvom su godinama imali i socijalisti koji su sad deo pokreta a, koje je Aleksandar Vučić. Koliko ove promene mogu da možda utiču da socijalisti pokušaju opet neku po, svoju politiku spoljnu da vode, da pokušaju, ajde da se, kažem, vrati u politiku kao samostalan činjenac, a ne kao potrčko Vučića, tako što bi se možda priključili uz to novo rusko rukovost pa znate, neće se ništa desiti sutra. ali kad bi se desilo, onog momenta kada bi se pojavio pojavio Lavrov i rekao Vučić je e, povukao poteze koji ugrožava srpske interese i bio je nekorektan prema Rusiji, ili kad bi to rekla Zaharova, a ta vam posla Putina, ako bi još on to rekao, e, ovde bi se okrenuli protiv Vučića mnogi u njegove stranci. Mnogi bi shvatili da je to precrtavanje Vučića od strane Moskve, a Vučića mrze ljudi iz njegovog okruženja, znate, on ponižava ljude. Ne tog Dačića, Dačiću, pogledajte šta mu je radio, e, davi ga ko zmija žabu i Dačić pokazuje neviđeni stepen neprilagodljivosti to je već mizernost kada niste u stanju da se suprostavite, ali generalno gledano i kod Ačića i kod mnogih iz Vučićeva okruženja sigurno je akumulirana tolika negativna energija prema Vučiću da samo kada bi se pojavila šansa da, da neko, neko počne ozbiljno da radi protiv njega sa strane, odnosno iz Rusije, oni bi se okrenuli protiv Vučića. Znate, to nisu hrabri ljudi, to nisu ljudi koji imaju ni čvrst moral, ni čvrsta ubeđenja, niti samopoštovanje, jer kad imate samopoštovanje vi ćete se ostaviti kad vas neko gazi, pa šta vam Bog da. To su ljudi koji su spremni da budu manji od makovog zrna, da se pretvore u baricu i trpe sve i svašta, ali onog momenta kada Vučić bude u problemu, takvi ljudi će mu mnogo više problema napraviti, kontra problema, znači uzvratit će mu, nego svi oni koji su mu se časno suprostavljali. Neće njega dotući kada dođe vreme za to neko komu je bio otvoreni neprijatelj, protivnik, oponent, već neko komu je bio sluga te sluge mu pamte tako da siguran sam da u ključnom momentu će i socijalisti da se okrenu protiv njega samo je potrebno sačekati taj moment da neko iz Rusije digne prst. A mislim da će doći taj moment jer, jer u istinu ovo što sad Vučić radi to više ne može da se, da se obrazloži bilo čim. Znate, ja ne znam kako on može Rusima da, da ovo objasni. Rusije neće reagovati sad, oni će prićutati ovo. Njihovi mediji su preneli sve što se desilo, ali bez mnogo komentara. A to što Rusi ne komentarišu, što samo prenose, u istinu govori da su ljuti jer neće u momentu komentarišu, a ćutanje njihovo je poruka. Dodik, da li će Dodik biti taj koji će da prenosi Vučiću poruke a, što preko, koji će da mu šalju Rusi? Da li tako ide ta diplomatija koliko će odnos? I da li će možda i Dodik da promeni stranu pa da krene Vučićevim stopama? Pa znate, Dodik verujem da neće da krene, ako mislite okretanje od Rusije i ka zapadu, e, jer e, Srbija nešto može da izgubi, a Srbija postoji. E, u, u smislu, Vučić je feudalac, on doživljava Srbiju kao svoj posjed. Baš njega briga za naše nacionalne interese, već on gleda da ima neku ličnu korist, ali Beograd na vodi će uvijek da opstane, znate, i kad nam uzimaju Kosovo, i kad neko hoće da nam e, stvara nekakve pojačne autonomije u raznim delovima Srbije, nas ulači, ču NATO, Vučić ostaje Beograd na vodi i ostaje mu sve ono čega izvlači profit. I e, on zna da može i dalje samo ako se bude čvrsto držao za vlast ja se nadam da neće, da neće sve to tako biti, ali u njegovoj glavi sve se svodi na to da dam bilo šta da obstane na vlasti, onda ću izvlačiti profit. Dodik opet je svestan da Zapad e, ne, ne komada Republiku Srpsku onako sa strane, pa je malo otko, odlomi neko parče ili nešto hoće da je, da je, da je zagrebe, ogrebe, Oni hoće da je uništi. U smislu da je svede na administrativnu jedinicu Bosne i Hercegovine. Neće Zapad e, da napravi centralizovanu Bosnu i Hercegovine u smislu da muslimani odlučuju o svemu. Ne. Zapad hoće jednu vrstu bosansko-hercegovačke Jugoslavije, kompuznog sistema gde, gde, sve zavisi od svakoga, svi se sve pitaju, ništa nije funkcionalno i o svemu odlučuje zapadni arbitar. I takva Bosna i Hercegovina uvučena je bila u NATO. Ali zapad ne želi da u okviru Bosne i Hercegovine postoji snažan entitet Republika Srpska država, prava država, koja je deo bosansko-hercegovačke šire zajednice. I takvu srpsku državu želi svakako da svede na administrativnu formu. Puku administrativnu formu Bosne i Hercegovine. I Dodik to zna. I Dodik to ne može da prihvati. Prvo, bio bi pod udarom on. Drugo, Dodikov sin se sve više angažuje. Čim se Dodikov sin angažuje, vi vidite da je on sada već politički u prvom planu. Dodik verovatno namerava da on sutra igra značajnu ulogu. Da bi igrao značajnu ulogu, mora postoji Republika Srpska. Ako nema Republike Srpske, e, familija Dodik, e, njihovi politički, politički prijatelji, svi koji ih podržavaju, mogu da se skupaju i negde da se sklone. E, na primjer u Rusiju. A zašto bi ih Rusiji onda primili? E, Rusiji neće da prime nekog ako se nije borio. A Dodik je, mislim, hrabar čovjek. Mislim da u sve što može čovjek da mu prebaci, m, za razliku od Vučića koji se kao miš sklanja u miši u rupu, Dodik ima hrabrosti da ja se suprostavi. Zamislite sada da predsjednik Srbije ima prema zapadu stav kakav ima predsjednik Republike Srpske. Puno pravna država Srbija se dovija, savija i klanja, Republika Srpska se ipak suprostlja. Tako da, ja pre mislim da će u jednom momentu doći do konfrontacije između Dodika i Vučića, jer sve ono što a, Dodik radi, a, Vučić gleda da anulira, sećate se da je probao da ga skine s lasti, da je u, u septembru 22. godine na kraju Dodik reaguo i pohapsio je Vučićeve a, političke a, jurišnike koje je poslala na izbore u opštinama gde drži opozicija vlast, ma, onog Mandića, Šukala i ostale, Dodik je, je priveo, on moguć omogućio njihovu ekipu da išta rade i posle toga kad su završeni izbori ponovo se pravio kao da ništa nije bio i normalizovao odnose s Vučićem. Ali, Dodik mu sigurno to nije zaboravio. Kao što je svesto da će do Vučić pre ili kasnije svoju glavu probati da kupuje isporučivanjem Dodikove glave. Kad da, Kosovo dok ne da NATO, to ipak dug, dok ne uvuče Srbiju u NATO, to je dug proces, moraće nešto da daje Zapadu. A onda mu je sledeća igra skidanje Dodikove glave. Tako da, Uveren sam da samo ako Rusija nastupi kako treba i kada nastupi, da će Dodik biti među prvima koji će stati u taj front nacionalne revitalizacije, a nema nacionalne revitalizacije bez eliminisanja onoga koje je najveći problem za nacionalne interese Srba, to je Vučić. E sad, a u ovoj ovakvoj situaciji kako može jedan deo, ajde imak te patriotske opozicije, da iskoriste ovu situaciju u Moskvi i da pokušaju oni nešto da izlobiraju? Kod Rusa je uvek imamo taj problem da nekako opozicija ne znam da se snađe da makar malo ne kažem da na onoj visini koliko Vučić ali makar malo izlobira koru svojih interesa da ne bi samo bio taj Vučić koji predstavlja Srbiju u Moskvi. Pa znate, mislim da se grusko-srpski odnosi grade na temelju zaštite srpskih interesa. Ako neko hoće da razvija dalje odnose sa Rusijom, on prvo treba u Srbiji da vrlo jasno definiše svoju poziciju. Ja mislim da opozicija, ono što je ostalo od opozicija, sad je ostao DSS realno na toj sceni nacionalnoj i ostao je jedan deo ovih prozapadnih stranaka koje su se otrgle kontroli Hila zato što ih evidentno prevario, pa sad neće da idu na izbore. Ko ne ide na izbore, tu još može se nađe neka opozicija, ali u svakom slučaju morali bi da se okupe oko tačke, a o tome smo već vi pričali, to je zaštite ustavnosti. Znači, deklaracija o zaštiti ustavnosti koja podrazumeva neprihvatanje svega što je Vučić uradio po pitanju izdaje Kosova. Odbacivanje francusko-nemačkog plana, osuda Vučića za vele izdaju, jer on je izvršio vele izdaju u skladu sa Ustavom, sto, sa, sa Ustavom Srbije članom 114, I na tim osnovama se onda treba obratiti i Rusiji sa zahtevom da Rusija podrži odbranu teritorijalne integriteta Srbije, a ujedno izraziti Rusiji solidarnost i e, naše prihvatanje Rusije u granicama koje ona sama definisala. Znate, te priče o međunarodnom pravu e, ne smiju da nas opterećuju. Amerika je srušila međunarodno pravo. Međunarodno pravo danas postoji u meri u kojoj je neko stanju da se za njega izbori. E, Rusija u ruševina međunarodnog prava štiti svoje interese i kroz referendum uh, uključili u sastav Ruske federacije nove četiri oblasti, a prethodno Krim. Za nas to je Rusija. I mi treba da zauzmemo takav stav, a s druge strane od Rusije da tražimo maksimalnu podršku u zaštiti naših nacionalnih interesa. I to je put ka, ka približivanju, približavanju e, naših političkih faktora iz opozicije sa Rusijom. Drugo, e, mislim da svi oni koji žele sa Rusijom da sarađuju, morali bi da, da naprave isto tako jedan gest da se potpiše deklaracija o trajnom odricanju od uvođenja sankcija i bilo, i bilo kakvih mera protiv Rusije. Ja maksimalno podržavam sutra stvaranje bloka svih onih koji sada uh, odbacuju Vučićeve izbore, uh, primjer radi DSS-a sa onim strankama bivšeg Savez, uh, bivše Srbije protiv nasilja koje ne idu na izbore. Ali uslov za to bi trebalo bude Pod jedan, e, dogovor oko zaštite Kosova i ustavnosti. Dva, dogovor o tome da Srbija će vojiti prijateljsku politiku prema svim državama koje nam pomažu u zaštiti teritorijalnih integriteta. A to podrazumeva i obavezu da niko ni ne izgovori, a kamoli e, radi sutra na uvođenju sankcija Rusije. Da, <laughs> vidit ćemo kao ugodno. Znate, na nama je da tražimo. E sada, da li će to političari prihvatiti, ali ako ne prihvate, mnogo govore o sebi. Da, to ste pravo. Nego pre nego što se vratimo na ustavnost imamo i ovu inicijativu FERKA i sve ostalo, i odbranu ustava Srbije, samo za Rusiju mi još jedan sad zanima. Jel možemo da vidimo sad možda te obrese, te nove promene politike u Rusiji? Ko su ovi novi ljudi koji su došli? Stare ljudi su malo... Nije Sergej Šorku nesto, on je samo dobio drugu funkciju. Ali može da se vidi obrese te nove politike Rusije, Ako je nova i u kom smeru ona ide? Znate, u, u Rusiji politiku vodi Putin. Znate, Putin je taj koji je bio i Putin je ostao. Ovo sve govori o nečemu drugom. Nisu tu dovoljno biti ljudi. Bitno je da Putin e, nešto menja u sistemu. Znate, Rusija je država e, gde elita je duboko upletena u razne kombinacije korupcije i sve ostalo. Putin je to znao, ali je uglavnom puštao iz prostog razloga što je polazio toga da se i Singapur razvio uz korupciju i Chile se razvila, Južna Koreja, da ne treba se zamerati tom konglomeratu elita, jer elite, koliko god Putin bio moćan kad se elite druge udruže, on je u problemu. Evidentno je sada Putin počeo svima da šalje poruku da nešto mora da se menja. Mora da se menja oko finansiranja vojske, mora da se menja u sistemu, mora da se menja ideološki. Rusija mora da razvija neki ideološki pristup. Znate, nije dovoljno geopolitički se suprostaviti zapadu. Morate da imate i ideologiju. Rusija je do juče bila na pozicijama e, skoro pa neoliberalnim. E, sada polako stvara se jedna vrsta sinteze odgovorne socijalno države pravoslavnih ideja i pravoslavne tradicije i ekonomije koja bi bila liberalna, ali ne bi bila uh, u skladu sa washingtonskim konsenzusom deo tog uh, konglomerata svetskih elita koje nacionalne države doživljavaju samo kao karike u svom globalnom lancu. Znači Rusija polako prelazi iz te faze u stvaranje svog ideološkog pogleda na svet. U rečeno pravoslavni kapitalizam, kapitalizam sa određenim našim tradicijama koje ga modifikuju u socijalnoj sferi i kada se radi o porodičnim odnosima, danas se u Rusiji govori o porodičnim odnosima više nego ikada, na način koji je u skladu sa Tradicijom. Mislim da to polako sve se uobličava, ali date da bi to sve imalo punog smisla. Nekako neprihvatljivo je da ljudi koji svaže za, za one koji su dopustili korupciju ili bar nisu je suzbijali e, i dalje ostaju na ključnih funkcijama. Mislim da polako Putin e, sistem čisti od svega toga i stvara osnov da se vrati veći nivo poverenja građana u sistem. Građani veruju u svoju državu u Rusiji jer je ugrožena. Znate, Rusi su takvi, kad im je država ugrožena, se okupljaju oko države. Ali mnogi su nezadovni kad prošetuju u Moskvu, pa vide više bentley pred, pred eh, ekskluzijim klubovima, nego verovatno što ih ima u Berlinu, dok se vodi rat i ljudi ginu. E, nema kapitalizma bez socijalnih oslojavanja, ali ne mogu ona da budu na taj način u prvom planu u ovim okolnostima. Mislim da polako Putin neke stvari tu menja. Evolutivno da ne bi napravio više štete nego koristi i to je ključ. Znate, a drugo, e, kada pričamo generalno o osmeram. Mislim da Putin koji je pobedio na izborima, e, je svestan, on nije Josip Broz koji može da izgovori rečenicu ako jednog dana umrem. Putin zna da jednog dana odlazi, mislim da će sada polako početi proces podmlađivanja ruske političke scene. To se već dešava na nižim nivojima, od administracija e, lokalnih e, do, do e, administrativnih jedinic, odnosno jedinica, odnosno federalnih jedinica Rusije. E, u vojci sve više mladih ljudi dobija funkcije. Rat je na neki način proces podmlađivanja vojske e, u, u miru, poltroni napreduju u ratu dolaze do izražaja ljudi koji imaju sposobnosti druge vrste i mislim da da sada e, vi vidite transfere da neki ljudi iz vojnih struktura prelaze u civilne da da u Rusiji taj mlađi talas ljudi koji je došao u prvi plan tokom e, sukoba u Ukrajini sad polako će da se širi u druge sfere to je mnogo bitnije od toga od od od, od činjenice da je sada ovaj ili onaj čovjek na čelu ministarstava, ti procesi ispod koji se odvijaju. E sad, ali kad da uzmeti neki ideološki stav, pogotovo kad je u u pitanju, to ne može da ostane samo nacionalno pitanje jedne države. Kod Rusije se pokazalo sve ta alijansa u 19. veku, bili su pobornici, ajde i zaštitnici konzervativizma tada. U 20. veku, kad su imali socijalističku revoluciju, zaštitnici, i levih vrednosti tokom celog 20. veka. Da li onda može u 21. veku Rusija sa ideološkim stavom i dalje da bude manje više zatvorena u sebi ili ona opet mora da se otvori na taj način da postane u stvari jedna vrsta svetske velesile imperije. Da ima ono što i Dostojevski govori u sebi civilizacijsku misu uperenu i prema čovečanstvu, okrenuta prema čovečanstvu. Pa znate, Rusija je već ima. Vi vidite, evo, nedavno sam gledao intervju sa jednim burom. Čovek je iz e, Južne Afrike, bur holandjanin, koji se iselio u Rusiju e, sa porodicom, sa 11 rodece, e, prodao je svu vovinu, u Rusiji kupio zemlju, napravio veliku farmu. I sad on objašnjava zašto je i Rusija već za njega ideološki svetionik. Objašnjava... E, Da on u Rusiju je došao, da njegova deca bi mogla da budu ono što je i on bio, posvećena porodici, da budu tradicionalni, a ne da imaju u školama prezentacije gej kulture ili da im neko priča da je hrišćanstvo obskurna stvar. Jer na zapadu danas ne progoni se hrišćanstvo kao u doba onog ranog bolševizma, ali se pocenjuje. Hrišćanstvo je svedeno na karikaturu. Vi u krugujima koji tvrde da su prosvećeni ne smete da čestite nekom bolševizmu ili Uskrs. Ako to uradite, diskvalifikovali ste se. Često u velikim korporacijama e, ljudi m, u napred nekoga pismom obaveste kakav im je odnos prema vjerskim praznicima, da se ne bi slučajno desilo da im neko čestita a, praznik, a, zato što smatraju to uvredljenim. Zamislite tu atmosferu. E, znači, Rusija je zemlja koja sada sve više pridaje vrednosti svojim e, tradicijama verskim pravoslavnim, ali tamo gde je muslimansko stanovništvo ono ima punu mogućnost da se drži svojih tradicija, s tim što se ipak ističe da je Rusija pre svega pravoslavna država. Rusija stavlja akcent na porodičnoj vrednosti. Pa to su već ideologije u ovim vremenima kada s druge strane imate rušenje porodičnih vrednosti i rušenje vere. Tako da spomenuli ste da je Rusija u 19. veku bila zaštita sa konceratnih vrednosti, u 20. levih, a možda u 21. možda da bude jedna vrsta sinte konzervativizam kad se radi o duhovnosti, o porovišnjim vrednostima, prihvatanje iz konzervativne tradicije u ekonomiji nekih liberalnih vrednosti koje su bitne da ekonomija, da privreda ne bude klijenska pod velikim pritiskom državnih struktura, korumpiranih, već da postoji prostor za ekonomsko delovanje i slobodnu inicijativu, a s druge strane da se stavi akcent na socijalnu državu. Nešto što su u Nemačkoj demokrišćani u jednom periodu radili dok je Nemačka bila uspešna i dok ih amerikanci nisu natrali da se suštinski toga odreknu, jer ne možete vi da budete demokrišćajin ako niste stvarno demokrata, a to podrazumeva da dopuštate pravi dijalog, e, autentični dijalog, iznošenje raznih stavova, a ne unapred da nametnete poziciju šta, da, da ne sme da se pomisli da kažete nešto e, što je protivno homoseksualnoj ideologiji ili nešto što je protivno američkim geopolitičkim interesima, a nešto što je protivno eksterno shvaćenoj e, polnoj ravnopravnosti, pri tome polna ravnopravnost je poželjna i ona e, je i u Rusiji u prvom planu, ali ne na nakrada način kako se to radi sada na zapadu, da se razbijaju porodice preko toga, znači Znači, sve to su elementi konzervativizma koji na pravi način su stilizovani. Isto tako, elementi leve ideologije, to je pojačano, pojačana borba za ne prava radnika na način da je radnik sindikalno konfrontiran sa poslodavcem, nego bez ružne, ružne paralele sa fašizmom, jer, jer fašizam je ozloglašen, ali i pre fašizma postojele su korporativne ideje već u 19. veku da se kroz dijalog rešava pitanje prava radnika u dogovoru sa sa kapitalistima i u dogovoru sa državom. U Rusiji taj dijalog, poslovni dijalog počinje ponovo da se na taj način e, revitalizuje, a mi imamo i i ruske hrišćanske misli odnosno e, ruska poslovna hrišćanska udruženja, e, na primer udruženje e, moskovskih e, hrišćana na u 19. veku ili industrijalaca koje su kroz hrišćanske vrednosti probale da implementiraju u svakodnevni život, rad neke socijalističke vrednosti ali socijalističke shvaćene na taj način, spojene sa hrišćanstvom. Znači, levo i desno konzervativno i nešto što se zove progresivno i te kako mogu da se spoje ali da znate šta su temelji. Temelje porodica temelje nacija, temelje vera a onda to nadograđuje na građujemo tako da zaštitimo sve moguće parcijalne interese. Znate, mislim da Rusija na, na nižim nivoima počinje da neke stvari tu e, usvaja. Drugo je pitanje koliko je vremena potrebno to da zaživi. Ja neću sad da idealizujem Rusiju, pa kaže Rusija sad se transformisala da. u, u carstvo dobra. I te kako tu ima i korupcija, i, tako, i te kako tu ima kriminala, i te kako tu ima sinteze raznih državnih elemenata s postojima na način da imate klijenske, klijenske spone. Ali se smanjuje sve to u odnosu na ono što je postalo pre rata. Tako da postoji nada da Rusija izgradi jednu vrstu e, ideološke sinteze polazići od raznih elemenata iz svoje prošlosti. Sad, kad imamo tako kako jeste Rusiju, da li onda može Evropa, koja je sad pod dominacijom tih globalističkih korporativnih elita, da ostane ovako kako jeste ili ona mora da se menja? Da li će u Evropi doći do onda promene ili je idemo kod svanom velikom sukobu gde će pa može gore nego u hladnom ratu da se sukobe je jedna, ajde nazovimo da pagansko, ne znam nija kako je da je nazovem, nije ni pagansko, neopagansko, do nekli satanističko kad pogledamo Euroviziju kako je. Evropa nasuprot, eto, Rusiju sa takvim hrišćanskim vrednostima. Znate, da, vi ste Tradicijan. imali, vi ste imali, koliko mi danas znamo, nije, nije definitivno sve razjašnjeno jer nema dovoljno izvora, ali vi ste imali paganske kultove koji su bili humani. Pogledajte, slovenske drevne religije, da, je, zato znači, što... zato ste vi pravilno rekli, ovo nije suko čak ni paganizma, jer je bilo tu e, mnogo ideja koje mogu budu inspirati. Novo pitanje sukup satanizma. Kao da neko obrće hrišćanje i da protiv autentičnog hrišćanstva s druge strane stavlja satanističke kultove i to shvaćene na način koji podsjeće na horror filmove. Pogledajte vi Evropu gde neko, ili Ameriku gde neko deci od 6 godina želi da omogući prezentacije homoseksualne da mogu da biraju. Pa zamislite u vrtić neko da dođe. Imali smo kod nas ovde pokuše pre nekoliko godina da se uvede u vrtićima dan kad bi se dečaci oblačili kao devojčice i devojčice kao dečaci na, na, na sreću roditelji su se digli. To se dešava u nekoliko eksperimentalnih vrtića i to nije prošlo. Znate, to je nenormalno. To, to više nije pitanje političkog stava, to je pitanje bolesti. Da je nešto bolesno ili nije bolesno. E, takva je Evropa, teško da može i da bude suštinski e, protiv te Rusije, jer takva Evropa nema snage ni za šta. I vi vidite u takvoj Evropi da se bune mnogi. Pogledajte Mađarsku koja diže glavu. Pogledajte čak Poljake, koji s jedne strane imaju istorijske antagonizme prema Rusima iz prošlosti. Znate, dve sile velike. Rusija je bila vele sila, ali bila i Poljska. Boga mi je u nekim periodima vele sila Poljsko kraljevstvo, u nekim periodima je bila prvorazredna evropska sila. I sad, Ja sam emotivno stranjen Rusa, ali razumijem i Poljaki. Poljaci su veliki narod s velikom tradicijom. E, kada neka zemlja želi da bude velika, to je još dobro u ovim vremenima, kada ljudi su postali samoživi i baš ih briga za sve drugo osim lične koristi, kada su neke antitradicijalne vrednosti u prvom planu, još kad neka država hoće stvarno se bori za svoju moć, e, polazeći od tradicije, ima nekog smisla. Možda i u toj Poljskoj u nekom trenutku se e, ljudi ozbiljnije zapitaju pa da li mi želimo da bu budemo kao Jan Sobijski, kao neko ko je bio veliki poljski vladar, neko ko je u prošlosti velike stvari radio za Evropu, ili želimo da vaša bude centar gej parada. Ja ne bih rekao da Poljaci, koliko god bila ta snažna geopolitička antiruska struja, žele da budu udarna pesnica svega onoga što su anti-hrišćanske vrednosti. Tako da i u Evropi može dođe do, do promena, znate. Kao što Rusija treba da bude jedan, uh, jedan teg, uh, ja se reo da će u Evropi Ecco, ponuditi. alternativu u ovome što sada imamo, jer ne mogu se Poljaci okrenuti Rusima, ne mogu, ali možda Poljaci mogu da se okrenu nekoj većoj evropskoj državi gde bi došlo do preokrete iznutra. Sad Amerikanci preko svojih ideoloških aparata uspevaju to da peglaju. U jednom momentu smo pomislili da Italija kreće putem oslobađanja i onda smo videli da i u Italiji evidentno i dalje postoje te gladio operacije, a gladio operacije da podsjetimo naše gledalce su američke operacije posle drugog svetskog rata kada su u Italiji, ali u nekim drugim zemljama nameštali izbore da nikako ne mogu a pobjede onim koji nisu povolji. Ne samo levičani, već i oni desničari koji nisu bili potpuno u, u njihovim e, spregama. E, evidentno to rade dalj, i dalje. Evidentno i dalje mnogo toga postižu. Sećamo se Šredera. U jednom momentu se okrenuo od da Amerike, oduvali su ga. Onda Angela Merkel kad je probala, videli smo afere i na kraju je nestala s političke scene. Dugo se održala, da je nestala u Italiji, e, Meloni, ukroćena je, ko zna kakvim ucenama, ali to što amerikanci stalno nekoga moraju da krote, znači da stalno postoje procesi odbijanja njihove hegemonije, ljudi vide da je to loše za Evropu. E, pa u Americi, evo imamo Trumpa, e, može, čoveku, može nekome da bude on simpatičan čovek, da bude nesimpatičan, može da misli da je ozbiljan, da je neozbiljan, ali on jeste jedan centar otpora e, svemu onome što su najgore divijacije u tom sistemu. Tako, odvija se borba i na zapadu. E, više ima šanse da da zapadu dođe do preokreta, dubinskog preokreta, nego što taj zapad ima šanse da pokori Rusiju ili Kinu. Mislim da nema nikakve. Ali kako ćemo mi da se nosimo sa tim procesima kad krenu oni iz Evrope i sigurno će se zapljusnuti u Srbe i Srbiju? Pite vam se, evo imamo sad jednu zanimljivu stvar. U Mađorskoj imamo takav sistem koji je uspio da se odopra Evropi, ali on lepo sarađuje sa Vučićem. S druge strane imamo u Hrvatskoj sad ove izbore. Mi bilo šta mislili o domovinskom pokretu, koji jeste srbofobski pokret, koji je sano okrenut negativno prema Srbiji, to su ljudi ipak koji su ustali protiv Istanbulske konvencije, protiv migranata i protiv covid diktature i svim onim vrednostima koji ovde srpski patrioti i ova Rusija baštini. Pa kako onda Srbija treba da, mislim, ali da srpske zdrave snage da se postave, kad nas zapljusne taj novi talos ozdravljenja u, o, u Evropi, pa da opet ne dobijemo srbofobiju i sa te strane, kao što imamo sad srbofobiju od strane ove globalističkih elita, ni nazovimo proliberalni, koji više su satanistički nego proliberalni. Znate, mi Hrvati imamo oko mnogih pitanja suprotne nacionalne interese, a čak i kad ne radi se više o suprotnim interesima, imamo emocije iz prošlosti, znači, Dobra, a, ali kad se, kad se davimo, znate, kad se dave oni, kad se davimo mi, logično je da se u tom momentu m, usredsredimo na spašavanje, a ne da kad plutate i gledate da se držite za neku dasku, cilj je da preživite, a ne da provate tom daskom sad da udarite nekog drugog. Tako da, mislim da i oni i mi moramo tu da budemo racionalni i da gledamo šta nam je najveći problem. Šta god mi misli o Hrvatima i Hrvati o nama, u ovom momentu nisu oni nama najveći problem, nismo mi njima, već su i nama i njima problem oni koji žele da nam unište države koji žele da nam uniste veru, tradicionalno vrednosti. Tako da, znate, politika i geopolitika podrazumevaju asimetriju. Mi s nekim možemo da se ne slažemo u nekim stvarima, u nekim da se slažemo i da srađujemo. Neće li nestati srbofobija u Hrvatskoj? Biće je. Kao što neće nestati rusofobija u Poljskoj? Biće je. Ali treba gledati šta su u nekom momentu prioriteti i u skladu s tim prioritetima graditi spone. Ali to ne znači da ja treba se odirizati nacionalnih interesa. Znate, Srbi vrlo često, kad hoće da prave kompromise, prave ih tako što se odreknu svih svojih interesa i kažu mi smo stali na, na stranu neprijatelja, pa sad zato što smo stali na stranu neprijatelja, valjda će nas voleti. Neće. Znate, ako ste vi stali na stranu neprijatelja, neprijatelja vas samo pocenjuje, smatra da ste nenormalni. A ovo što ste rekli za Orbana i Vučića, znate, Orban je pragmatičan političar. On polazi od toga da ako Vučić gazi srpske interese, To je stvar Srba. Srbi treba zbog toga da se ljute, a nije to stvar Orbana. I on srađuje sa Vučićem. E, a ako se sutra neko izbori u Srbiji sa Vučićem i dođe ovde normalnija vlast, naravno će Orban sarađivati s tim vlastima pod uslovom te vlasti, ne odu sad u krajnjost da budu u odnosu prema, prema zapadu i tim zapadnim centrama, centrima euroatlantskim još gore. Ali pazite šta, je, šta smo onda postigli, onda ništa nismo postigli, onda smo džabe rečili Rušenje Vučića mora bude vrednostno, da dođe nešto bolje, a ne nešto gore. Da, da, to smo mnogi zaboravljaju da je rušenje ovog sistema treba na nekim vrednostima, a ne prevelagijama biti zasnovan. I to mi je uvod u ovom posljednjem segmentu. Imamo sad kad je u pitanju ustavnost Uh, okupili su se ajde pro-zapadni intelektualnici, pravni stručnici oko inicijativi oni su je nazvali FERKA, u stvari to je skračenica uh, i podnijeli su tužbu Ustavnom sudu, zato što predsednik Srbije neustavno koristi svoje ime tokom izbornog procesa pa me zanima kako možemo mi, koji smo na desnoj strani da se urađujemo sa takvim inicijativama, pitam zato što oni ne vidi, na primjer, nikad otkrišćenju ustava kad je u pitanju Kosova i Metohije Iako i tu, očito da je tu počelo prvo kršenje ustava. Tako je, znate, ali neko oni rade svoje. Na nama je da radimo svoje. Znači, e, onda je možda pravi put ukupljanje oni koji misle da Vučić krši ustav po pitanju Kosova i podnešenje, na primjer, krivične prijeve protiv Vučića, odnosno zahtjev da tužilaštvo reaguje. U normalnim zemljama tužilaštvo bi davno reagovalo zbog onoga što radi predsednik Srbije. Znate, član 114 ustava Srbije ga, kaže da je predsjednik dužan da brani teritorijalni integritet i suverenitet Srbije generalno, a posebno na Kosovo i Metohiji. Da li predsjednik Srbije brani teritorijalni integritet? Ne brani. Da li on brani suverenitet? Ne brani. Da li ruši? Ruši. Pogledajte, ja to stalo ponavljam, francusko-nemački plan, član 1 i 2 govori o regulisanju odnosa među Kosovo i Srbije u duhu povelje u jedinih nacija o vezama između suverenih država. Pa pazite, je Kosovo suverena država? Nije. Ako predsjednik Srbije prihvata plan u kome se Kosovo tretira kao suverena država, on vrši veli izdaju. Četvrti član francusko-remačkog predloga govori da Srbija se slaže da Kosovo uđe u sve međunarodne institucije. Ako predsjednik Srbije to prihvata, on vrši veli izdaju. Čak i da Kosovo ne uđe u te institucije. Čak i da on na kraju ne uspostavi sa Kosovo viši stepen odnosa. Kad je on to prihvatio, on je počinio veli izdaju. E, mm -hmm. I, I o čemu dalje da govorimo? E, dalje je neko podneo krivičnu prijavu? Dalje je tužilaštvo reagovalo? Možda je neko individualno i podneo, ali tužilaštvo svako nije reagovalo, Ustavni sud nije reagovao, nijedna institucija nije reagovala, jer u ovoj zemlji očito postoji pravilo kao u nacističkoj Nemačkoj. U nacističkoj Nemačkoj ministar tadašnji pravde rekao, doslovno, citiram, e, Nemački građani moraju da se zapitaju šta želi Adolf Hitler. Nekada smo se pitali šta bi nam rekla majka, šta bi nam rekao bog.

sada naša volja treba bude volja Adolfa Hitlera kad donosim odluke. Znam mi ste, ministar pravde to kaže. U Srbiji izgleda da to važi, da ovi u sistemu što su, misle da je vrhovna volja, volja Vučića i šta god Vučić želi, to je zakon. Da, da zakon je potpuno inferioran odnosno na njegovu volju, uključujući ustav. I to je stvarno bolesna atmosfera. To govori da Srbija ne da više nije država. ona, je, ona je u istinu feud srednjovekovni, jer feud da država to je samo uslovno država. Država počiva na nekim principima koji su nadpersonalne prirode. Vi kao istoričar to odlično znate. A feudalni odnosi podrazumaju lično. Zato, zato i postoji u srpskom jeziku ta stara reč nasledđena država. Držati. Držati vlast, držati zemlju, držati ljude. E, etimološki, to je feudalni pojam. Danas država nešto drugo znači, ali e, kod nas kao da je sve ostalo u okviru feudalnom gde je sve lični poset jednog čoveka, pa onda e, kralje mogu da podeli zemlju da jednom sinu da polovinu, drugom polovinu, da uradi s njom šta hoće jer njihov njegov lični posjed bio, to nije bio odnos između njega i građana, ono što je danas država spoj vlasti, teritorije i stanovništva, već lični posed. E to u to je pretvorio Vučić e, da Srbiju i u tomu mu pomažu da je pretvore ljudi sistema. Šta radi Sutrej? Šta rade tužioci? žojioci, ćute, a ako ćute, učestvuju u velizdeji. Sad, ovi izbori, da li su akt patriotizma učesovati ili ne učesovati? Pa znate, opozicijalne stranke su se dogovorile e, pre nešto više od mesec dana, e, znači tu je bila Demokratska stranka Srbije, e, tu je bila koalicija Srbija protiv naselja i tu je bila ova grupa a, Proglas, dogovorili su se da se ne učestvuje na izborima dok a, Vučić ne implementira, ne primeni sve ono što je potrebno da bi izbori bili fair. Ne da opet Ne da napiše, nego da primeni i kada primeni onda može da se ide na izbore. Primer radi Saoma Nojlović je to zagovarao dugo, On nije bio deo tog sporazuma, ali je to dugo zagovarao. I sad odjednom, šta se dešava? Da mnogi kažu mi idemo na izbore. Pa šta se umeđu vremeno desilo? Je li Vučić nešto izmenio? To što je Vučić e, prihvatio da nešto izmeni, apsolutno ništa ne znači. U pitanju je geopolitički mešetar, politički prevarant i sad njemu verovati da će nešto da izmeni je smešno. A drugo, ovo je moment kad Vučiću može se zada najveći udarac. Znate, stari sazija Evropskog parlamenta donao je u februaru ove godine rezoluciju da ne priznaje iz decembra. Znači, o tome se malo priča. Evropski parlament nije priznao izbori iz, iz decembra u Srbiji. E, sad, na osnovu troga, treba se izjasniti Evropska komisija. Evropska komisija se još nije izjasnila, ona može to da odugovlači, ali ako novi sazvijek parlamenta, sad su izbori e, paralelno sa izborima za naš parlament od 6. do 9. juna, malo poslen, izbori su za Evropski parlament. Ako novi sadih ponovo potvrdi istu stvar i proglasi izbore u Srbiji neregularnim, Evropska komisija mora da se izjasni. Ona ne može pozitivno se izjasni. To je za Vučića strašan udarac. Znate, ja to stalno kažem, ja sam evroskeptik. Ja nisam za ulazak Srbije u Evropsku uniju ovakvu kakva je, ali Vučić jeste. Vučić je otvorio poglavlje 24 pregovaračko. To poglavlje omogućava Evropskoj uniji da se menja, meša u naša posla. Znate, ja sam Kako protiv... Mogu, Može? Dobro, 24... objasnite. 24. poglavlje reguliše pitanje pravne države, pravnog sistema, demokratije. I kada vi otvorite to poglavlje, vi omogućavate evropskim institucijama da se mešaju u vaš politički, vaše političke procese kao da ste članice Evropske unije. Tokom tog mešanja, oni sa vama redefinišu sistem i na kraju svake godine procenjuju koliki ste napredak ostvarili. Vidite, Vučić je to uradio. Ja sam protiv toga. A kad je već uradio, ajde, gde malo da ga krčkamo u tom loncu koji je on sam stavio na vatru i hteo nas da ubaci. E sad, one kupadne u taj lonac. E, zato je, po mojom važno bojkotovati izbore, ali ne tako što ćete reći ja neću na izbore. Šta to znači? Ako opozicija kaže ja mi nećemo da idemo na izbore, onda ništa ne radi. Oni moraju aktivno da bojkotuju izbore, da organizuju tog dana manifestacije razne, da prave obstrukciju parlament, pazite, ono što je parlamentarna obstrukcija, da dođe poslanik i sredne za govornicu, pored govornici pravi problem, postoji izborna obstrukcija, da, da, da partije onemogućavaju održavanje izbora. Nigde u zakonu ne kaže koliko čovjek može se drž Znate, dođe lepo grupa aktivista, sedne, pa ne sklanjaju se, pa neko onda ovi pozovu policiju, ako pozovu policiju to je svetska vest. Na taj način treba onemogućavati odvijanje izbora, treba aprovati na ljude da izlaze, blokirati izborna mesta, blokirati saobraćenice, napraviti tog dana haos. Da bi se pažnja evropskih medija i evropskih struktura privukla na dešavanje u Srbiji. Ako se pažnja privuče, mnogo su veće šanse da će Evropska komisija morati da reaguje. Znači, ne znači da će oni reagovati, znate, njima je Vučić Hvisling, Vučić da je Kosovo. Ali i oni zavise od svog javnog mnjenja. Sad kada su izbori u tim zemljama, mnogo su osetljivije političke strukture i establishment na na takve stvari, jer neko i u nemačkoj političkoj e, zbilji obrati pažnju na dešavanja u Srbiji i u Holandskoj. Nisu to nama prijatelji, ali imaju neki okvir koga se drže. I sad kad je Vučić e, prihvatio da poštuje taj njihov okvir, a zapravo ga gazi i ovde se ponaša kao otvoreni autokrata, e, neko će i tamo da obrati na to pažnju i da reaguje. E sad, koliko god ja bio protiv Europske unije, treba biti pragmatičan ajde da iskoristimo ono što možemo. Vučić je to prihvatio, ajde mi da ih nateramo, da se zainteresuju za ono što on radi, e, Da li hoće ili neće, ne znam, ali nama je da probamo. A možemo da probamo samo tako što ne idemo na izbore i što tog dana pravimo haosa. Kad kažemo opozicije, narod onako što se kaže narodski razmišlja, opozicije bi trebalo neko koje je nasoprot vlasti, ali koje je i opet samostalan u odlučivanju u odnosu na vlast i u odnosu trebalo bi i na sponni svet. Ali kod nas imamo ubeđenje da je veći deo opozicije iskontrolisan što od vlasti, što od strana faktora. Pa ko je ovde onda prava opozicija i kako prepoznati pravu opoziciju ili imamo situaciju onu koju svi su, na primjer, imali Škoti u 13. 14. veku kad su se borili protiv Engleza radi samostalnosti. Jako su svi hteli da budu samostalni, svi su bile i manje više u kolaboraciji sa Englezom. Ali na kraju su i pobedili. Na kraju su no. pobedili zato što je došao jedan valac koji je... I, a, nije pristao ni da vam ja kažem, druge. I kolaboracija e, nije trajna kategorija. Znate, kolaboracionista gleda i zvuče korist za sebe. Kad vidi da ova druga strana ne može više mu da koris ili da se stvara atmosfera, da onaj ko je kontrolisao sve, drža taj lanac u ruci, počinje da slabi, odjednom se i kolaboracionisti otrgnu i krenu proti njega. Tako da, e, šta je kriterijum? Znate, ja nikome ovde mnogo ne verujem, ali prvi kriterijum je da se ne ide na ove izbore, drugi je da se aktivno bore protiv izbora, znate, ne da sede kući, ne da neko kaže ja sam protiv izbora, ali neću ništa preduzimam. Ako si protiv izbora, onda gledaj da ih učiniš nelegitimnim i da uradiš sve što možeš, a ne da sediš kući. Ako sediš kući, a, a protiv si izbora, onda isto učestvuješ na neki način u učićevoj igri. Znači, e, reći ću vam šta mislim o političkim akterima posle tog dana na osnovu spremnosti raznih faktora da aktivno sprovode bojkot. Sled, a... Da li ovakvi izbori ili bilo koji izbori u Srbiji mogu da se se smatraju legalnim, ne samo legitimnim, ako se ne održavaju na Kosovo i Metohiji. Ne. U Srbiji nijedni izbori nisu do kraja legitimni ako se ne održavaju na Kosovo i Metohiji. Legalni? E, znate, ni legitimni, ni legalni. Legalni, naš zakon podrazumeva da moraju svug da se održaju izbori. I bar da probate, znate, vi imate situaciju kada ne možete. Pogledajte Gruziju. Gruzija ima u svom sastavu Abhaziju i Osetiju. Gruzija svaki put kada raspiše ispore, raspiše i tamo. Ona ne može da ih održi. Ali nominalno raspiše. E, Rusija, dok je Čečenija bila u statusu e, separatističkom 90. godina, svaki put je raspisivala izbore uključujući i teritoriju Čečenije. Što oni nisu održavani, to je drugo. Ali na vama je da nešto predzumete. Kod nas vlast se pravi kao da Kosovo nije deo Srbije. I to već sve govori. I za kraj, da li ovde promene mogu doći same po sebi ili ipak zavise ospoljnjog faktora. Govorim, evo ono što imamo u Crne Gore. Okej, okay, bile su i litije, bilo je sve, ali da nije i trgovao sa drogom Milo Đukanović na veliko, ogromno, da je čak koristio Crnogorski ratni broj koji je bio deo NATO-a sa, za utovar i stovar kokaina, pritin je da li bi ga a, zapad pustio ipak niz vodu i da li bi litije, bez obzira na masovnost, obstale u Crne Gore. Mene zanima da li ipak mora neko da dođe da ga uhvati za uši zbog Ivanjice, zbog, ne znam, raznih tih korupcija i mešetaranja i sa drogom i sa drugim stvarima ili ipak mora, može ovde nešto spontano da se desi? Pa, znate, pa samo Zapad prizna. Šta je Sinteza to? Sinteza svega toga, i sami ste rekli u Crnoj Gori e, da Zapad nije otpisao Mila, Litije ne bi do kraja dale rezultat, a i ovako nisu još dale puni rezultat jer Zapad je otpisao Mila, ali neće do kraja da poništi milu u politiku. E, to je vrlo kompleksna stvar. I ovde, e, mi moramo se ponašamo kao da je sve do nas, ali nije sve do nas e, i te kako nešto i do spodnjih faktora ja se nadam taj ruski faktor da će Rusi kad završe s Ukrajinom a Rusiji će prilik kasnije završiti s a Ukrajinom a kako će završiti? Ajde. pa znate istrpljuju oni Ukrajinu e, evo jedna od Nekad, nego kako do, koji su ciljevi Rusije u Ukrajini da pa mislim da znam. Rusija ima tu jasno definisane ciljeve ako se stalno priča da ih nema prvi cilj e, kad kažu e, denaficifikacija to znači onemogućavanje da se u Ukrajini vodi sadašnja identitetska antiruska politika kada se završi rat, da u onom delu što bude Ukrajina, rusko stranuništvo ima prava, ruski jezik ima prava, vrati se imovina Ruskoj pravoslavnoj crkvi. Neće Rusi prihvatiti da se ovo završi, a da Kijevska lavra bude u ovakvom statusu kao što je danas. Naprosto neće to prihvatiti. Druga stvar, kad se kaže demilitarizacija, to znači da Rusija neće prihvatiti da Ukrajina bude NATO bastion, makar i ne ušla u NATO. Neće prihvatiti. Kad su se odvijeli pregovori u Saudijskoj Arabiji, zašto su oni propali? Pa zato što su Rusi insistirali da svaki aranžman podrazumeva kontrolu ostatka ukrajinskog prostora, da nema daljeg naoružavanja, da bude ograničen broj vojnika, da se ne pravi neformalni NATO element. Na tome će se insidirati. A o što tiče razgraničenja, o tome nema ni, ni, govora. Mislim, Rusi će završiti stvar. E, koridor prema, krin, prema Krimu mora da ostane. Istok koji su stavili pod kontrolu će zaokružiti. Neće stati dok ceo e, Donbass ne bude oslobođen, a da vam kažem, Rusije lome njih polako. Rusi su uspostavili strukturu, već vojnu koja je profesionalna, ne opterećuje stanovništvo, ali raste iz dana u dan. Zašto oni sad pokriću operaciju Harkova? Pa zato što imaju višak vojnika. Rusi povećavaju otprilike mesečno broj vojnika za 20.000. Povećavaju i stvorili su već ozbiljne grupacije, ogromnu rezervu. Opet, Ukrajinci nemaju više gde da povećaju. Oni su mobilisali sve što su mogli. Rusi to rade na, na, na profesionalnim osnovima. Ukrajinci hvataju koga stignu. I sad su Rusi i otpočeli ovu operaciju, ne da bi se ona završila preko noći, nego da bude novi faktor iscrpljivanja Ukrajine. Jer ako dakle, Ukrajina ne sede za sto ne dogovori se, doživeće posle izvestnog vremena svoju februarsku revoluciju ili oktobarski prevarat. Kad će doći do potpunog demoralisanja stanovništva, raspada vojske i, i sklanjanja postojećih političkih garnitura, jer narod više neće hreti da ratuje. Znači, Rusija ide ka tome. Znači, iscrpljuje ih da ili se, ili se dogovore ili iznuta puknu i uruše se. Da, ali je, kako to ima veze sa Srbima? Če doći na Dunav onda? E, I da ne dođu na Dunav, kada bude rašićena stvar oko ok, Ukrajine, to je prvo ogromna moralna pobjeda Rusije. Znate, ovo nije rast Rusije su Ukrajine, ovo je rat Ukrajine, Ukrajine koja je topovsko meso zapada sa Rusijom na način da zapravo NATO pak ceo ratuje s Rusijom. Ruska pobjeda, kakva god bila, simbolički, znači, kraj onog sveta koji smo imali posle pada Berlinskog zida. Znači, kad Zapad ne realizuje sve što je hteo u Ukrajini, bilo koliko da ne realizuje, Zapad je izgubio. A Zapad je svestan da gubi, jer vidite, zapadne medije više nigde se ne govori, Rusija će biti poražena. Nema toga više, ni BBC, ni CNN. Oni govore sada, ne smemo dopustiti, da Rusija pobedi to je potpuno drugi jezik koji govori da oni su svesni da stvari ne idu kako oni hoće. I u jednom momentu Rusija će tu nametnuti svoje. E, kada nametne svoje, to je ohrabrenje srpskom narodu i srpskom biračkom telu i opozicionom i režimskom. Ono režimsko biračko telo drugačijim očima nas je gledati na Vučića. Oni će očeka, očekivati da Vučić tog momenta ode u Moskvu i čestite Putinu. Šta mislite, da li će Vučić to smeti? Ja mislim da neće, jer njemu je novac na nekoj drugoj strani. I tu za njega nastupa veliki problem, čak i da Rusi frontalno na njega ne kranu. A mislim da je njihovo strpljenje pri kraju i onog momenta kad završe sa Ukrajinom, da će naći načina da počnu da postiču u sistemu sve one koji iskrenije žele sa Rusijom da srađuju. I za kraj, da li će zbog takve situacije u sveto, a i kod nas, da li će ovi izbori biti poslednji ove godine ili moguće da izlazimo već u setembru opet na neke nove. Pa znate, ja ovo ne mislim su izbori uopšte. Ovo je, Vučić je pokušaj simuliranja izbora i neće to uspeti. Tako da nije isključeno da će biti do kraja godine ponovo nekog novog pokušaja, jer Vučić kad ga uhvatite u prevari, u ruci, kada vidite da je držao ruku Vučić u teglu džema, on onda mora da ponudi neku novu teglu džema i da kaže, evo, ovu sam možda hteo da uzmem, u stvari nisam hteo da uzmem, slučajno mi upala ruka, ali imam ja jednu drugu teglu džema pa ć će neku novu teglu džema i nastavit će se ova priča. Znači, borba te koče. Borba poče. traje, jer mora da traje. Znate, mi ne imamo pravo propadnemo. Znate, nismo mi ovu zemlju stvorili. Ostavili su nam predsije da mi na narednim generacijama prenesemo. Znači, moramo se borimo. Drago mir, hvala vam što ste još jedan put bili gost na naše produkcije i nadam se da ćemo se još koji put vidjeti ove godine. I vama hvala na pozivu i siguran sam da ćemo se vidjeti. Dragi gledavci, ovo je bila još jedna emisija o produkciji medijskih kuća Srbi Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, s nama je bio Dragomin Anđelković za Narod za Srbiju ove godine na celom Kosovu i Metohiji i u Prizorenu. Pozdrav! Pomože Bog, braći i sveti. Svi srbi magne bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbi Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našem kanalu. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.